Dešava se da deca ponekad izaberu neku pesmu koju ni ne razumeju i dalje. I onda to teško, sve tehničke, ako mogu tako da kažem, ispravnosti u smislu dobre akcentuacije, artikulacije, to nekako ne dopre, ne dobije neki svoj smisao. I zato mislim da je u stvari 70% posla dobar izbor pesme. I svakako ono što je najbitnije, mnogi pričaju o tome da to jeste, da je, na primjer, bez Sprachfehlera, ovako se govori poezija, ovako se... Ne, mislim da svako treba nađe svoj način kako govori tu poeziju i to je nekako najbitnije. Da svako posluša sebe, da čuje sebe šta govori i da razume pre svega to šta govori. I tek tada će nekako moći da prenese nama tu pesmu. Počinje se od najmlađe grupe, od grupe od prvog do četvrtog razreda osnovne škole, onda od petog do osmog i onda ponovo od prvog do četvrtog, ali srednje škole. Po nekom pravilu prolazi šestoro iz svake grupe, tačnije ako ih ne bude šestoro prijavljenih, onda prolaze svi. Što je mene da pitate možda malo i neispravno, jer ponekada iz te nužnosti da prođe šestoro, prođe i neko ko možda nije ni zaslužio. I ja se iskreno nadam da će se kasnije, to pak nije ni do našeg dogovora, već nekog sa strane, da će se to izmeniti, ali zbog tog nekog pravilnika i formulara, zbog opštinske, kasnije i državne, republičke, moraju da prođu njih šestoro.